U Bosni i Hercegovini nije takva situacija da svi mogu ići na more. Svi jedva sklapaju kraj s krajem u ovoj zemlji koja je okovana korupcijom i kriminalom i mnogi se bore za sopstveni opstanak. Ako želite da kupite nešto od odjeće, morate da izdvojite dosta novca, zato se sve više ljudi u Bosni i Hercegovini odlučuje da kupuje polovnu robu i to samo onda kada je potrebno. Mala primanja, cijene sve više, a životni standard sve niži. Dok se podmire najosnovnije potrebe, novca skoro da ne ostane. Garderoba odavno nije na listi prioriteta većine građana koji se bore za puki opstanak, a kada i dođe taj čas da se kupiti nešto mora, polovna roba je najčešći izbor. More se i u polovni najdobrije stvari. Može. Lijepije stvari se može naći. A i u polovnu ode mi. Penzija kakva je, takva je, živi se. I nema nam druge. U odnos na hranu, garderoba je iskreno jeftina. I ono, većina naroda kupuje, što vi rekli, po second hand, ali ima baš kupuje po bucima, sigurno, znam iz iskustva. Kako imaš para, tako i kupuješ. Iako je pandemija virusa korona ostavila značajne financijske posljedice na poslovanje u raznim djelatnostima, u prodavnicama polovne robe ne žale se na promet. Ljudi sve manje u stvari imaju novca, tako da traže sve jeftinije stvari. Čak i ovdje, ja kažem, stvarno su cene smešne, nekome je i to skupo. S druge strane, imate ljudi koji traže nešto drugačije, nešto bolje, njima onda ništa nije skupo. Preko prijatelja ovdje vide prorove, nešto što mi se sviđa, zadržim, plati se i tako. Nemam problema financijski, ne iz tih razloga, nego čisto ako mi se nešto sviđa, zašto da ne. Samo novo kupujemo. Zasad nas polovno, šta ja znam, nije se pokazalo baš. Krajni odraz siromaštva jeste obim kupovine u prodavnicama polovne robe, smatraju u udruženjima potrošača. Još jedan podatak do koga smo došli, mnogo veći je obim ne u gradskim sredinama, nego u tim nekim okolnim, ne mogu reći seoskim, ali mesnim zajednicama koje nisu u centrima grada, ne znam iz kog je to razloga, zaista da li je to zbog stida da vi sve to morate kupovati, onda je sasvim razumljivo što ljudi odlaze tamo. Valjda je to nekada bilo kao second hand, to je sramota ili vas vide, vi nemate para pa ste u tim polovnim radnjama. Danas više ne, jer u polovnoj radnji nije samo jeftina roba. Ima robe koja je jako kvalitetna, lepa, koju ne možete nigde da nađete. I zato ljudi dolaze u second handove. Ne samo zbog jeftinih stvari, nego i tih jedinstvenih s druge strane. Ipak situacija je teška toliko da i u prodavnicama polovne robe moraju da daju sniženja na i onako niske cijene. Pa tako do bluze ili džempera možete doći i za 3 marke. Mi uopšte nismo svesni koliko ljudi nemaju. Nije više stvar ni kontejnera, nego zaista ljudi nemaju više ni snage da idu ni u kontejnere. Kako preživjeti, pitanje koje muči mnoge građane, a redovi ispred javnih kuhinja su slika i prilika trenutnog stanja.